Prvo što ću raditi, izrendaću 300 grama očišćene šargarepe. Izrendala sam šargarepu i sada ću iseckati jednu manju glavicu kupusa. I ovako iseckan kupus stavljam u šerpu gde je i šargarepa. Zatim ću iseći 3 paprike. Ovako na tanke trakice. U šerpu dodajem i seckanu papriku. I na kraju ću iseckati 5 paradajsa. Očistit ću ovaj središnji deo i iseći ovako na šnitice. I u šerpu dodajem iseckan paradajs. Sada ću dodati 3 kašičice soli, dve supene kašike šećera i 100 ml 9% sirćeta. I onda ću sve to lepo promešati. I ovako pripremljenu salatu sipam u čiste i oprane tegle. I salatu slobodno ovako pritisnite. Sok koji je ostao od povrća sipajte u tegle. I na kraju vrhove tegle dobro očistite da bi poklopci lepo nalegli. Zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. I pripremamo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu stavljam na dno krpu i ređam tegle. Sipat ću vodu u šerpu. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i pasterizujte 30 minuta. I evo nakon 30 minuta pasterizacija je završena i sada ću izvaditi tegle iz šerpe. I tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!